sve do mjere dok poštuje druge. Pošto ne poštujete druge, ja i dalje poštujem. Ja ništa posprdno na tu temu nisam rekao. Zašto bi, pitao ste me, nemojte mi upadati, ne želim ja. Dozvolite da vam se odgovori, postavili ste svakako. Ako vi mislite da ja s vama dovodim polemiku, pozovite me u emisiju, a onda ću ja vama reći hoću li ili neću. Dakle, ja vam objašnjam što je, veoma iskreno, ja ne kalkulišem. Dakle, prestanite vi da se tako odnosite prema mom narodu, ne vi lično, ne vi javnost iz federacije, pa možda ćemo svi postati malo korektniji između sebe. Nas nazivati raznim imenima zaslužuje da mi adekvatno uzvratimo. Eto, nismo uzvratili. Nismo otišli dalje od toga da kažemo muslimani. A mogli bi. Znamo i mi svakakih termina.